Za kraj februara i evo sam početak marta dobili smo neobičajeno lepo vreme, sunčane dane sa izrazito visokim temperaturama za ovo doba godine. Kažu da je juče izmereno čak 23 stepena. A mi smo pitali naše sugrađane na koji način oni koriste ove lepe dane. Jedva smo dočekali da izađemo iz zime. Počeli smo odmah od bašta, od rezanja voćke, od špricanja i tako kako ja, tako vidim i komšije. Drugo, ne znam šta bi vam još rekla, zalažemo se svi, eto da dopunimo malo budžete, da se lakše živi, to bi bilo sve sa te strane. Kako inače utiče lepo vreme na vas što se tiče zdravlja? He, pa što se zdravlja tiče, koliko i kod mene, a tako čujem i kod ostalih ljudi, da se mnogo žale ljudi na kolena, na noge, dalje to što smo izašli iz zime i nismo se kretali, ili je nešto drugi. Kod mene lično je reumatizam po sredi, a sad tako čujem i mlađi da se dosta žale. Prvi dan je, oni lepi, sunčani, nas su odmah izmamili, znači me u voćnjak. Počeli smo od voćnjaka. Imamo mlad šljivik i onda smo, odnosno ja sam glavna zadužena za tu delatnost. Orezala sam prošle nedelje šljive, kajsije nisam dirala, trešnje također nisam, pošto se vrši zelena rezidba, još je uvek rano zbog mrazeva. Znači breskve, isto kruške, jabuke, sve to što imamo, sve je orezano, oprskano bakrom, znači zaštićeno. Čak je izvršena, ja sam uradila i prvu zaštitu breskve protiv kovrđavosti lista. Pored ovog posla koji imate, imate li vremena za sebe u slobodno vreme? Pa nađe se, mora da se nađe, znači mora da se nađe vremena za društvo, za drugarice, za neku kafu, posle podnevnu neku šetnju, uveče za folklor rekreativne, znači to je pod obavezno, tako da bez toga ništa. Znači to je neki ventil koji izduvni koji mora da postoji. Na koji način vi koristite ovo lepo vreme, ove sunčane dane? Kako ih provodite i šta radite? Ja radim svašta, šta da ti kažem. Idem u bašću, namirivam, idem u vinograd, eto, kako provodim. Koji su sad poslovi aktuelni u vinogradu? Pa sad ćemo vezati luce, a u bašću ćemo početi sijati, eto, grašak i lukac. Ili imate malo slobodnog vremena za sebe? Pa imam koliko imam. Imam, moram imati, zato što nisam, što sam bolesna, pa eto tako. Radno. Šta radite? Kod penzionera, a kad dođem kući onda lepo provodim po bašti. Imate li slobodnog vremena za sebe? Pa imam na pretek. Kako onda provodite vreme? Pa malo prošetam s drugaricama, malo odem, obiđem rođake, imam unuku, pa malo sa unukom prošetam i tako. Kad dođem kući idem na njivu, spremam, polako se može pripremati, zatvarati brazda i kod kuće imamo rezivanje nekog voća i tako. Mislim, lepo što je ovo prijatno, ali javljaju neki talas tamo oko 10. ponovo nešto da će biti zima. A sutra će nam kiša, navodno noćas. Za sad je kod kuće to sve malo što treba uraditi oko šljiva i loze. Kako ove temperaturne razlike utiču na vaše zdravlje? Pa, za mene nije strašno, ali vidim da mnogi se poboleli i od gripe, a ima je taj pritisak kao im smeta. Na jedan put razlika 15 stepeni temperatura i 20. Izađemo napolje, malo što imamo naše u bašti, malo se i šetamo i to je to. Kako ove vremenske prilike utiču na vaše zdravlje? Pa, teže malo. Pritisak ide malo gore, malo dole, uglavnom podnosim malo šetnja, malo u kući i to je to. Ukoliko nemate ideju kako da prekratite vaše slobodno vreme, evo mi vam predlažemo da dođete na izletište Lipovača, da šetate stazom zdravlja, udišete čist vazduh i učinite nešto korisno za svoje zdravlje. Svakako ako povedete i decu i malo se s njima poigrate, bit će lepše i njima.